Pozdrav svima, evo još jedna epizoda na Play Media Dayu koju snimamo, to jeste koju smo snimili i meni je interesantan gost Željko Crnjaković, on je internet preduzetnik, osnivač agencije za kreiranje sadržaja Solutions i također podcaster veteran. I da budem iskren, ovo je prva epizoda gdje ja baš imam onako tremu, jer neko koji je snimio skoro preko 500 epizoda, ako sam dobro upratio. Sve ukupno možda, sve ukupno preko 500 epizoda, stvarno jako veliko iskustvo. Tema koju ste vi, Željko, prezentovali na Play Media Dayu jeste kako osmisliti kvalitetan sadržaj. I meni se dopalo pitanje šta je pobogu kvalitetan sadržaj. Pa ćemo odmah da krenemo s tim pitanjem. Pa prvo hvala na pozivu i na ovaj intervju. Pa da, to je pitanje koje sam postavio i pokušao da odgovorim, ali to je nešto što ćemo sad da preletimo kao da je zapravo da li je kvalitetan sadržaj nešto što je kvalitetno izrađeno, da li je, jel da, visoke produkcije, da li je kvalitetan sadržaj zato što je nešto gledano, da li je najviše podeljeno, da li je najviše komentarisanja, da li je najviše monetizovano kvalitetan sadržaj. Šta je to kvalitetan sadržaj? I odgovor jeste da je to veoma subjektivno za svakog od nas. Meni kvalitetan sadržaj i tebi kvalitetan sadržaj ili nekom drugom ili bilo kome od publike može da bude totalno različito. Neko kaže, onaj tamo YouTube show je meni kvalitetan sadržaj, meni možda bude krš najveći, ne bi ga nikad gledao. Ali to je meni, jer mene ne zanima to. Ali ako pogodi publiku ili ako da vrednost tvoj sadržaj tvojoj ciljnoj publici, to je kvalitetan sadržaj. On ne mora da bude najveći mogući produkcione, na najvećem mogućem produkcionom nivou, zato što nismo Hollywood. Ne moramo da budemo Hollywood. Podcasti su i kreirani i počeli tako da se prave iz garaže. Jel da dva lika sa dva mikrofona u garaži prave podcast jer pričaju onome o čemu hoće da pričaju. Ukoliko to pogodi tvoju publiku i daje odgovor na pitanje koje njih zanima, to je kvalitetan sadržaj. Slično nešto sam imao, pošto već sam snimio negdje preko 15 epizoda i u dogovoru sa kolegom sa kojim inače i snimamo, bilo situacija kad jednostavno nema vremena i onda ono postavlja pitanje da li sačekati kad je on slobodan ili kad je gost slobodan, su rekli kao najbitnije kontinuitet. Nastavi snimi, pa makar snimio Nokium 3310, ali bitno je da epizoda izađe, da izađe. Ali dobro, dolazimo. Ja sam jako dugo to govorio. U smislu, i dalje mislim da je kontinuitet bitan. U smislu, ne treba da bude ono, sad ću da snimim epizodu, pa me nema dve godine. I jako sam dugo bio zagovornik toga da naučiš publiku da je to utorkom u podne, ili da je utorkom, nebitno koliko sati, ili petkom epizoda, i da svaki put ti izbacuješ. I nebitno da li je to na nedeljnom, dvonedeljnom, jednom mesečno nivou. Onda dolazimo tu do činjenice, da li ste dobro osmislili? Jer kada osmišljavaš i možeš da se adaptiraš u okviru svega toga na potrebe publike, na tvoje potrebe, realno, da li ti živiš od ovoga ili imaš još posao ili porodica zahteva više vremena ili samo hoćeš više slobodnog vremena ili si video da sve ovo zahteva mnogo više logistike i vremena da se postavi, da se namesti, da se uključi svetlo, da se namesti kamera, nego što si ti sad posebno zamislio. Možeš da se adaptiraš i da kažeš, ok, do sad smo radili jednom nedeljno, ajde sad da pređemo na jednom mesečno, ali da zadržimo kvalitet koji je do sada bio. Kvalitet u razgovoru, kvalitet u produkciji, da sad baš, ako smo do sada snimali ovako, ne snimamo sledeću epizodu sa Nokiom 3310. Adaptiraš se na to. I onda dođemo do toga da zapravo ukoliko ti vidiš u zavisnosti od toga šta je tvoj sadržaj, da možeš da pogodiš vrednost publike, nebitno da li izbacuješ svake nedelje tačno u isto vreme, ali da ne praviš velike pomake u tom kontinuitetu, onda je svejedno da li će to biti u sredu, pa u četvrtak, pa onda u utorak. Dogod to nije sad u sredu, pa za tri meseca jedna epizoda, pa za šest meseci druga epizoda, pa onda za nedelju dana treća, a za godinu dana peta. E to je onda, To nije ništa. Ali ova mala pomeranja, to nije problem. Evo, i rekli ste da
imamo u posljednje vrijeme jako veliki broj objavljivanja sadržaja, enormno i na dnevnom nivou. Kako, da li to dobro s obzirom, odnosno s tačke gledišta, da ako neko želi kvalitetan sadržaj, kako pronaći kvalitetan sadržaj pojedinačno za, pored toga što nas toliko bombarduju objavljivanjem? Pa, on ne može da se pronađe organski, kao takav. Mislim, možeš da ga reklamiraš, možeš da ubaciš u neki, vidjet ćete tvoj prvi krug ljudi, pa onda krug ljudi, jel da, tih ljudi koji tebe prate, pa će nekako doći do njih. Poenta je da zapravo ljudi traže sadržaj koji ih zanima. Oni koji traže. Oni koji ne znaju šta traže, oni scrolluju kroz beskonačan feed, Reela, TikToka, Facebooka, koje god društvene mreže gledamo ili ono tipa samo, mislim, Google pretraga je Google pretraga, ono tipa, ako ćemo tako. Nešto mora da te uhvati. Znači, da li je to plaćeni marketing, da li je to deljenje, da li je to neko da te podeli negde, da li je to, evo, ovo na Play Media Dayu, što su svi sad tagovali svakoga, pa se u nekom storiju pojavilo, pa će tu negde da se desi nešto, pa će u okviru ovoga da izađe event video, pa će biti priča o podcasterima u Bosni i Hercegovini, pa će tu biti gomila nekih medija koje će pokupiti i možda će biti neki link tvog podcasta tamo. Realno, inače te drugačije neće naći, osim ako te ne traže. Networking je i potreban u ovom slučaju. Apsolutno. I poenta jeste da ti non-stop pričaš o svom sadržaju. Jer isto kao i bilo koji, recimo, plaćena reklama. Jedno je produkovati neku reklamu, a totalno je drugo naučiti klijenta da pored toga što si platio za produkciju videa, trebaš da uložiš pare za to da bi taj video bio gledan. Jer totalno je normalno da ti sada treba da dođeš do svoje publike, ali za početak uvek su oni prvi socijalni krugovi bitni. No, on se pričaš o svom sadržaju. Mm-hmm. Ti znao da ja radim kanal o društvenih igrama. I onda nekako uvek dođeš do toga. Provučeš ga negde. Hvala. Kao. Savjeti su jako potrebni. Vi ste pomenuli nekoliko projekata. Webinarium, te... Male pobede. Male pobede, Hubcast, i imali ste izlet, kako što ste rekli, i na englesko. Šta je bilo teže raditi? Pa sve je imalo svoje izazove. Znači, ako gledamo formate, kao formate kada ja pričam, znači, imaš formate u smislu produkcije, imaš formate u smislu ovako postavke. Da li je to nešto intervju sadržaj? Pa on ima svoje izazove. Izazov je naći sagovornika, dogovoriti sagovornika, svaki put dogovoriti drugog sagovornika u nekom kontinuitetu. Šta ako neko otkaže? Šta ako nema vremena? Šta ako ja ne mogu da dođem do njega? Pa da mu postavim prava pitanja i tako dalje. Već se pronalazim u ovim pitanjima. Onda sam ja rekao, ok, neću da radim to jer mi je to previše cimanja. Cima sam se 2 godine, tražim non-stop sagovornike, hoću da radim solo audio formu. Pa onda 10 minuta solo priče u mikrofon ovako i niko te ne vidi, a ti u 10 minuta treba da kažeš nešto što ima početak, sredinu i poentu na kraju, je izazovno, zato što na Churchill je rekao, ako treba da pričam 3 sata, možemo da krenemo odmah. A ako treba da spremim nešto što traje pola sata, treba mi 3 dana. A ako treba pričam 10 minuta, bit ću spreman za 3 nedelje. Jer mi treba toliko vremena da sažmem ono što hoću da kažem i poentiram u tom smislu. I trebalo je vremena naviknuti se na to. Onda ako pričamo o drugim formatima, da li je video, da li je audio? Video je sada gledan zato što je ono, statistika u Balkan regiji jeste da 85 do 90% ljudi sluša sadržaj na YouTube-u. Što je poražavajuće ako gledamo da je definicija podcasta isključivo audio sadržaj i poenta podcasta slušanja preko streaming platformi jeste da ti radiš nešto drugo dok slušaš podcast, voziš auto, trčiš biciklu, šetaš, obavljaš druge stvari, a ne sediš pred TV-om, to jest računarom ili TV-om i gledaš u YouTube. Da ne pričamo o tome da je recimo sam podcast kao audio podcast intimnija forma. Zato što 85% podcasta u svetu, ne kod nas, se sluša putem audio platformi, a audio platforme se najčešće slušaju kako? Putem bubica. I ti si direktno ovako u uhu svojih slušalaca. I kada ti pričaš njima, to pričaš toj osobi. Ja pričam tebi. Ne pričam vama.
Jer kada gledamo nešto na YouTube-u, to je minimum pola metra udaljeno od nas. I to je totalno druga fora. Da li to onda znači da na primjer, htio sam postaviti pitanje audio podcasta sa video podcasta, da se možda forma audio podcasta koristi za možda neke ličnije, prisnije priče? Ili... Ne, nego treba da iskoristiš taj pristup kad znaš da kreiraš audio podcast, da ti znaš da te ljudi slušaju uglavnom preko slušalica i ti da adaptiraš svoje obraćanje njima kao kad bi nekom pričao na uho, recimo. Znači, nećeš ti sada dereš i kažeš, vidite ovih mojih pet prstiju kako sam ih raširio. Šta njih, baš briga, ti ne videte u slušalicama svim. Nego ti treba normalno da pričaš sa njima. A, što se tiče produkcije, pitanje je ono što sam počeo pa sam odlutao, vidiš. Jeste da kod videa treba da misliš šta je iza tebe, kako si ti obučen, da li si našminkan, da li si prezentabilan. Pored toga što da li imaš dobro osvetljenje, da li je sva oprema nameštena, pored toga što mora biti i audio dobar. Audio, možda snimaš u mračnoj sobi, u pižami, sa ono tipa neočišljenom kosom, da tebi i meni to sad ništa ne znači. U tom smislu, ali veruj mi, desilo mi se da ideja za podcast koji je bio, recimo, Backwater Entrepreneur, koji je imao i svoju video i audio formu, mi dođe onako kao ideja, e sad bi da ga snimam, a sad je 9 sati uveče, ja sam kući, ostavio sam kameru na poslu i imam ono, i nemam, ne mogu sad da ga snimim. A sad imam ideju, dok ja dođem sutra dan na poslu, dok postavim sve ovo, prođe mi volja. Hvala. Ne, meni zaista ovi savjeti puno znače, jer evo, krenuo sam u ovo putovanje podcasta i zaista vama hvala na prilici što smo ovdje na primjeru ideju uspjeli da pričamo. Ono što hoću da vidim, da čujem, koja je vaša bila primarna motivacija za pokretanje ovih serijala podcasta? Pretpostavljam da je svaki projekat, odnosno svaki serijal imao posebnu vrstu motivacije ili poseban razlog. Prva motivacija, kao što sam bio rekao na predavanju, je bila sasvim slučajna. Bila je bukvalno motivacija od toga da ja sam kreirao jedan od prvih hubova u mom gradu, u Subotici, koji je bio činjenično drugi coworking prostor u Srbiji. U vreme kada to nije bilo popularno, u coworking prostore su se dovlačili ljudi kreiranjem takozvanih meetupova, kao što ljudi znaju danas, jel da, besplatnih predavanja na najširi mogući spektar tema. Mi smo tada pričali o svemu i svačemu, a tada je, to je 2013. 12. bilo popularno, jel da, kako se zaposliti putem interneta, kako uraditi sajt za sat vremena i šta ja znam, neke interesantne teme u digitalu. I sad to kada nije popularno i kada se ljudi nisu navikli, pogotovo kada je manja sredina, onda nije posećeno. I mi smo tu imali neku inicijalnu žar, videli da je prvi put došlo 30 ljudi, pa 25, pa 18, pa 10, pa svaki 8 meseci, svaki put sve manje i manje, kada je posljednji put došlo troje ljudi, ja sam rekao, ok, više ne radimo. E, ali bilo je ta jedno predavanje, jedna tema koju su mi ljudi stalno pitali, to je, jel da, kako se zaposliti putem interneta, ja sam imao fantastičnu ideju, ja ću sad da snimim to predavanje u formi webinara, koje će ostati snimak, koje, kad mi svaki sledeći put, a pitaće me ponovo sigurno, kazati, ideš, pogledaš video, i kad pogledaš video, šta ti nije jasno, onda pričamo dalje, da ja ne moram non stop da ponavljam jednu te istu stvar. I to je bilo gledano. I onda smo, ajde, uradimo još jedan. I to je bilo gledano još više. Iskoristili ste momentom u to. I onda, ajde, pitali su ljudi, kad ćeš opet da razgovaraš sa nekim? Ajde, napravimo jedno, drugo, treći i krenuo webinarijom koji imao 60 kusur epizode, 2,5 godine trajao. Onda sam ja u tom kreiranju, naletu energije, kreiranja sadržaja, otišao u male pobede zato što je, ajde da promenim format, jer želim da pričam o tome, sad me, što kaže, napalio sam se od ovoga, kako me ponelo, ali želim da promenim i ajde da odem u solo, audio, čisto audio. Pa onda ajde da probam na engleskoj. I uvijek je tu bilo nešto iz jednoga u drugog, a ljudi su prepoznavali to, iako to nije bilo, ne znam, sada slušano kao danas najpopularniji podcasti, to je bilo preteča svih današnjih popularnih podcasta, zato što u to vreme nije bilo ljudi koji su radili intervjue, nije bilo nikoga u audio formatu. I što kaže Galeb, da si izdržao još 2 godine. Ja rekao, to sam rekao i 2 godine, pa sam onda još godinu dana izdržao. I onda sam rekao, sve to meni donalo nešto drugo. Donalo mi je neku socijalnu valutu, donalo mi je iskustvo.
kroz kreiranje sadržaja ćeš naučiti mnogo stvari. I dan danas ja kreiram sadržaj, sad radim nešto totalno levo iz hobija što volim. Ovaj, tako da, to je to. Hvala. Evo još par pitanja za kraj. Šta ste naučili od kreiranja podcasta i šta vam je to donijelo? Kako ste imali vi beneficiju, korist? Svako ko kreira sadržaj će naučiti nešto. A naučit će, ako ništa drugo, ući će dublje u temu koju obrađuje, zato što ga zanima. Zato što on sad možda, ako radi solo, zna materijala za 10, 20, 30, 50 epizoda. Ali odmah posle toga morat ćete uđe dublje u taj materijal, jer u jednom momentu će istrošiti ono svoje postojeće znanje. Ako intervjuiše nekoga, uvek će dobijati nove odgovore, nova znanja, nove... nove male delice nečega što će ga podsjeknuti na drugo razmišljanje. Zatim, naučit će kako da bude bolji u intervjuisanju, u razgovoru. Naučit će kako da bude elokventniji, kako da bolje priča. Ja se ne mogu pohvaliti da sam bio jako načitano dete, nisam voleo da čitam, ne mogu se pohvaliti da sam dobro znao da pišem sastave i ne mogu se pohvaliti da sam znao kako da pričam pred ljudima. Ali kroz neke ovakve stvari ja nemam problem sa izražavanjem. Ili, ajde da kažemo, imam manji problem nego što sam to imao pre 10 godina. Tako da uvek ćeš dobiti nešto. Šta sam ja dobio od svega toga kao vrednost? Nisam dobio pare nazad i nisam dobio neku veliku monetizaciju, ali sam dobio jako, jako, jako mnogo društvene valute, socijalne valute, gde sam ja socijalnog kapitala koje ja mogu da leverageujem i iskoristim za biznis projekte, za upoznavanja, za ovakve konferencije, gde ja mogu da na neki način i dalje budem relevantan kao kreator sadržaja, kao neko ko zna da priča na ovu temu, ali nije mi cilj da budem uspešan podcaster u smislu da živim od toga, ja živim od audio-video produkcije. Ja kreiram videe za druge ljude, što naplaćujem, što kreiram kampanje za njih, nebitno da li su animirane video, audio, pomažem nekome da osmisli podcast, nekada to ide u socijalnu valutu, nekada ide uz redovnu valutu, ali je ovaj, nešto što je onako samo služi kao poluga za ceo biznis. Hvala. I evo za kraj, koje su to tri faktora glavna po vama koja utiču da kreiramo efikasno, odnosno kreiramo sadržaj koji je zanimljiv? Dobra priprema u smislu osmišljavanja celog sadržaja, znači faktor sadržaj i biti svestan šta to znači, upornost, istrajnost u kreiranju sadržaja i kontinuitet u tom smislu. Hvala Željko puno. Evo, s obzirom da smo u takvim okolnostima, da smo morali privesti ovaj kraj, imali malo vremena za snimanje, vjerujem da ćemo imati priliku upolno da se vidimo nekad, da se imamo malo duže, malo ovaj, i specifičnije na temu, jer kreiranje sadržaja je tema o kojoj se može pričati i mnogo više epizoda. Hvala što ste nas gledali i pratili, čujemo se, vidimo uskoro. Ćao!